Marko i njegov novi stroj. Ja. Hajde vidimo kako kreše iz 5. puta. Hajde. Sine, pazi ograd. Koliko puta što kreće. Pa nisi uzeo na akumulator, brati. Zabat, brate, to mene moraš da, ako toliko moraš. For real? Imaš ti benzina, jebote u. Hajde ukrademo tamo iz onog auta. Aha. Čekaj, stani ponovo sve, a kad ga upališ. Šta je reći?